I dobro večer, dame i gospođe. Jedan jako onako zanimljiv video. U pitanju je neka psihološkinja, šta god, nije ni važno, koja se reklamira naravno preko TikToka, pametan marketički potez, tako dosta ljudi je tamo, pa neko je tako može i da vidi njene usluge i da je kontaktira, plati uslugu i naravno reši svoje probleme, ona žena zaradi, što je sasvim legitimna stvar. E sad, ovo što je izašlo kaže sledeće, dakle ona je sad izbacila, da kažemo, skriptu jednog problema i ljudi se sad tu pronađu i kažu, evo ga rešenje, pa da vidimo šta kaže. Samo da nema muzikice, da ne bude autorskih prava. Nema, dobro. Onda ću da pustim ovako. Kaže, najveći broj ljubavnih afera počinje na poslu ili kroz poslovne saradnje. Jednostavno, zbližiš se sa kolegom koji je uglavnom oženjen. Dakle, ovo govori za žene, naravno. Ja što ovi neki ženski, moderni, feministički, feministički psiholog muškarcima pomagao, tako jer su muškarci đubrad. Dakle, najveći broj je tako afera počinje tamo na poslu negde, jednostavno desi se, znaš, tako hodaš, okrezneš se na bananu i nepoznatnom čoveku uletiš u pantalone. Radite zajedno na projektu, putujete zajedno, ideš sa njim na ručak, na kafu, pričate, smejte se, poveravate se jedno drugom, stvara se bliskost i mic po mic, shvatiš da samo razmišljaš o njemu i o tome kada ćete se videti. Dakle, to se svima desilo. Evo, recimo, ja oženjen čovjek, veoma srećno, tako s koleginicom odem na večeru, odemo na putovanje poslovno, idemo tamo, zezamo se danima, pričamo kao Lola Golubović i Paligorić. Pa idemo, ne znam, na Bahame, žena kući čeka, ma šta me briga. Jednostavno desi se, pa mislim, šta da radimo, nisam od kamena, normalno je, ali tako? Stvorimo blisko, smejemo se, pričamo, poveravamo se, znaš, žena mi iznervirala, mene muž isto je. Katastrofa, prosto dešava se. Idemo dalje. Jedna stvar vodi ka drugoj i eto vas u ljubavnoj aferi. Naravno da nisi imala svesnu nameru da pređeš tu granicu, ali eto te... Znači, znaš, nisi ti imao svesnu nameru, ali ja bi ga, nesvesno si otišao, nije bitno. Neću samo se obazirim na ove žene, nije fair, jednostavno nije korektno. Dešava se, znaš, tako ja isto nesvesno s koleginicom odem u shopping, pa joj popravim kola, pa nesvesno joj popravim bojler, pa tako isto padnem u nesvesnu njenom krevetu tamo slučajno, pa nesvesno odemo na kaficu, pa se nesvesno smejem, pa je nesvesno dodirnem, pa nesvesno odemo u kiosk. I tako dalje. Jebi ga, desi se. I onda poče, kaže gospođa Slađana Trikić, ovo su neki trikovi, Trikić, I onda počinje mučenje za tebe. Pazi, ajde sad da se ne zjebamo. Dakle, žena, muškarac nije bitno, na poslu se tamo spanđa sa koleginicom, kolegom koji je uglavnom udata, oženjen i nesvesno uđe u krevet, nesvesno uđe svojim polnim organom u nju ili ona njega pusti da uđe u nju i kaže, počinje mučenje za tebe. Znaš, ko šiša decu i muža ili ženu ili porodicu? Ma konjma, alo bre. Oni su bre kući u toplom, ti se mučiš tamo s kolegom bre u hotelu. Kakav muž, kakva žena, kakva deca bre. Konji šiša, oni su bre obezbeđeni bre. Ti ideš bre na posao, zarađuješ bre. Ubijaš se s kolegom tamo i on te ubija od posla. I tebi počinje mučenje, alo bre. Laži, skrivanje, iščekivanje, prepostavljam to kolege. Tuga, razočaranost, bes. Čekaš da dobiješ mrvice od njega, a želela bi sve. Ovo je tako bipolarno to jezivo. Ali, ne mora da bude tako. Rešenje postoji. Da kaže konstataciju porukom u Dragana Mirković i krećemo sa rešavanjem. Dakle, počinje mučenje za tebe, jer si ti stoka, i ali isto tako ti se nisi pokajao ili pokajala. Ne, ti hoćeš i dalje, ti čekaš tu osobu, ali dobijaš samo mrvice. Sad ne mogu da razumem, jer ovo pomoć kako da ne dobije mrvice nego ceo hleb, baget, francuski, ili kako da se izvuče iz te Sodome i Gonoreje. To mi baš nije jasno. Jel treba da se vrati na normalu ili da se vrati tom kolegi, Francuzu, bagetu? Jel problem u tome što ona laže i skriva zbog sebe i zbog supruga ili supruge, ili je problem u tome što samo nju muči?
vidite u čemu je problem. Dakle, ovo je 1/1 pokazatelj mentaliteta moderne feminističke misli. Pošto ovo gospođa navela ženu, sad ću samo se baziram na ženu. Dakle, ne ja, već ona. Dakle, žena napravi sranje s kolegom, tobože nesvesno, dakle, neuračunjivost, to je ona dakle, klasična etiketa moderne feminističke žene je neuračunjivost. Pa jebi ga, desilo se, šta sad? A ja volim tebe. A on, šta da radim? Prosto, vidi, ja nesvesno na ručku pala sam njemu na onu stvar i to je to. Dakle, neuračunjivost. I hajde tebi da pomognemo, srce moje, kako tebi da lakše bude. A to što muž kod kuće ne može da se sabere, pritom ne ulazimo u to da li je muž nju, ne znam, zadovoljavao na određen način ili nije. Da li je bio dobar suprug ili ne. Skupi jajnike, razvedi se. Isto važi za muškarce, jer te ne zadovoljava žena. Ne možeš da nađeš zajednički jezik. Idi od nje i onda radi šta hoćeš. A nemoj ovako kurvinski da je izvinjete. Ja da imam muža, ali da malo sa strane. Ili da imam ženu, ali malo da se, što kaže Milju, da se mrkam okolo. To je licemerno i ružno. To je baš onako bljak. Meni se toga povraća. Dakle, i sad da se vratimo na ovo. Dakle, postoji rešenje, hajde tebi da pomognemo u tvojoj aferi kako da budeš jer ovo bukvalno, znači, ne postoji nijedna reč koja ovde kaže kako da te vratimo na pravedan i normalan put. Ovde sve vrvi, ok, možda gospođa Slađana Trikić to nije htela tako da napiše. Ali ako ti ne umeš da se izraziš preko marketinga, onda izvini, molim ti ja da ti dajem 200 evra po satu mi na pamet ne pada, jer ti onda nisi dobro o tome što radiš. Dakle, nijedna reč ovde ne ukazuje na normalu, na vraćanje, na ispravan put, bla, bla. Sve ukazuje na to kako da tebi bude lakše u tvojoj aferi i u tvom sranju. Kako da kažeš, ma šta me briga, ja sam moderna žena, onda radim šta hoću, ja nisam kriva. Kakav god da je suprug ili supruga prema tebi, ako ga prevariš njega ili nju, jedini krivac si ti. I to je to.